Ja sam Amelka Karamelka, a za danas imamo challenge preživljavanja. 5 učesnika će se podeliti po kući i moramo da izdržimo 24 sata. Da opremimo naše mesto svim potrebnim, hranom, posteljinom, igrama i ostalim stvarima. Ako nešto bude nedostajalo, možemo se menjati sa ostalim učesnicima, kao neka trampa. Devojke će biti učesnice, a ja ću biti sudija. Ja ću ocenjivati koja soba je najbolja. A sada da odlučimo ko će gde živeti. Neka svaka stavi ruku u kapu i nek izvuče papirić. Ormar ispod stepenica. Cool, živit ću kao Harry Potter. Dnevna soba. Ležaću na kauču i igrati se na konzoli. Toalet? Pa to nije dobro, to je najgore mesto u kući. Ja ću živjeti u kuhinji. Sreća, neću biti gladna. Mesta su izabrana. Da moramo da saznamo prvi zadatak. Morate da opremite mesta vodom, hranom i mestom za spavanje. Ako uradite to, prelazite na sljedeću rundu. Ima mnogo hrane u kuhinji. Mogu da uložim tu hranu u trampu. A sada svako na svoje mesto. Imate sad vremena da pripremite ono što sam rekla. Runda 1. Pa. Kauč. Cool. Ležaću ovdje ceo dan. Pa, društvo. Imam celu kuhinju samo za sebe. Ješću 24 sata. To je užas. Ja sam dobila toalet. Sada moram da živim ovde. 24 sata, društvo. Možete da zamislite? To je užas. Evo, moje mesto. Ne mogu da zamislim da živim u kupatilu. Da vidimo što to imamo ovde. Aha, postavljamo. Jastuk. Pa izgleda da mogu da napravim mjesto za spavanje. Nije toliko loše. Prvi deo zadatka je ispunjen. Sada moram da se pobrinem za hranu i vodu. Pa sigurno neću imati problema sa vodom. Ali gdje da nađem hranu? Imam puno stvari za higijenu. Možda mogu njih da uložim u trampu. Alisa, jel imaš neku hranu? Naravno, ja živim u kuhinji. Pa željela bih da se menjam sa tobom. Staći mi gel za tuširanje? Gdje bih se okupala? Možeš da koristiš da opereš sudove. Ipak si u kuhinji. To nije loša ideja. Dobro, uzimam. To je sve? To nije dovoljno, treba mi još. Šta si očekivala za gel za tuširanje? Ako želiš još, donesi još. Dobro, smislit ću već nešto. Imam hranu. Imam i vodu. Ali gdje ću da spavam? O, čoveče, ne znam. Možda da zamenim hranu za neki krevet? Zamenit ću za posteljinu. Oho! Ovdje ima baš puno stvari. Možda mogu da ih iskoristim za trampu. Imam dve vreće za spavanje ovdje. Jednu ću zadržati za sebe, a drugu ću zameniti za svežu hranu. Sladkiši? Šteta, pa je rok trajanja istekao pre 2 godine. Možda ih je Amelka sakrila i zaboravila. Zdravo, Alisa. Zdravo, želiš da kupiš hranu? Da, menjam hranu za jednu vreću za spavanje. Dobro, uzmi. Evo tvoje hrane. Takva vreća za spavanje košta 2 korpe hrane. Ne budi sebična. 2 korpe je previše. U tom slučaju spavat ćeš na tvrdom stolu. Vrati mi moju vreću. Čekaj, dogovoreno. Za vreću 2 korpe s hranom. Sada imam hranu i mesto gdje da spavam. Samo moram da dođem do vode. Kitty, imam sjajnu ponudu za tebe. Šta, želiš da se zamenimo? Ne baš, vidi šta imam. Filter za vodu? To bi mi poslužilo. Piti vodu iz tuša nije baš zdravo. Predlažem ti dogovor. Daću ti filter, ali mi ti daj čistu vodu. Dobro, imamo dogovor. Imam kauč, što znači da mi krevet nije potreban. I imam picu od jučerašnje žurke, što znači da samo ostaje voda. Možda mi Kitty može pomoći? Hej, Kitty, potrebna mi je voda. Mogu li da dobijem jednu flašu? Naravno, šta ćeš ti meni dati? Dozvolit ću ti da koristiš internet. Svakako mogu da koristim internet. Wi-Fi hvatam svuda po kući. Možeš, ako ga ja ne isključim. Hej, to nije fair. Ruter je u mojoj sobi, što znači da ja odlučujem koga koristim. Dobro, dobit ćeš vodu. Uzmi vodu i idi spavaj. Morat ćeš da mi daješ vodu nekoliko puta i onda ćeš imati stalan pristup internetu. Jasno.
Došla sam na holideju. Zbog interneta će devojke sve da učine za mene. Inače, dobro bi mi došlo jedno ćebe na krevetu. Šta se dešava? Ko je ugasio internet? Odmah uključi internet ili ću ja. Internet se uključuje u mojoj sobi i ona je pod mojom kontrolom, pa onda ga ti uključi. Uključit ću odmah nakon što mi daš ćebe. To nije po pravilima. Sve je po pravilima. Ja ti dam internet, ti mi daš ćebe. Dobro, odmah se vraćam. Sigurno ovdje negdje postoji još jedno ćebe. O, evo ga. Izvoli ćebe i vrati mi moj internet. Jel se šališ? Tražila sam toplo meko ćebe, a ne neki letnji prekrivač. Nemam drugi. Dobro, vratit ću ti internet, ali će biti sporiji. Ne usuđuj se. Ako mi daš normalno ćebe, bit će normalne brzine. Pažnja, prva runda se završava. Proverit ću sada i dati vam ocene. A šta nam čine te ocene? Onaj sa najmanjom ocenom je izbačen iz igre. O, čoveče, nadam se da to neću biti ja. Ja nisam u opasnosti, imam najbolje mjesto u kući. Vaš zadatak je bio da pripremite hranu, vodu i mjesto za spavanje. Da vidim kako ste uradile, ja sam napravila krevet u kupatilu. Spavanje ovdje nije jednako dobro kao u krevetu, ali je bolje nego na podu. Dobro, pokaži mi koliko si hrane skupila. Čista, sveža voda. Hoćeš? Ne, hvala. A što to tamo zapisuješ non-stop? Pišem rezultate na osnovu kojih izvlačim ocenu. Sada mi pokaži hranu. A, hrana, evo je. Zašto tako malo? To nije ni dovoljno za 24 sata. Znam, ali za sada sam samo toliko skupila. Pa, obavila si odličan posao što se tiče vode i kreveta, ali nisi baš dobro obavila to sa hranom. 7 od 10 nije loše. Sigurno neću biti izbačena iz igre u ovoj rundi. Sada je vrijeme da provarim sljedećeg takmičara, Alisu i njenu kuhinju. Došla sam da vidim kako si se pripremila. Veoma dobro. Imam udobnu vreću za spavanje ovdje. Mogu da spavam i na podu i na stolu. Odlično, nastavi. A evo i hrane i vode. Imam toliko stvari da uopšte ni ne moram da se pripremam. Imaš sreće, dobijaš 8 po 1 od 10. Skoro ništa nisi morala da radiš. Cool, znači idem u sljedeću rundu. Oho, imaš pravu Harry Potter kuću. Nije bilo teško, ovdje ima puno starih stvari. Vidim da imaš sve, vreću za spavanje, hranu i vodu. Da, morala sam baš da se potrudim, ali uspjela sam. Odlično, dobijaš 10 od 10 poena. Cool, nadam se da će tako ostati do kraja. I vreme je da proverim sljedećeg učesnika. Došla si da me proveravaš? Sve je super ovdje kao što vidiš. Imam sve. Ne bih ja baš rekla. Morala si da pripremiš hranu. Ne da pojedeš sve odjedno. O, ma hajde. Samo ne pokazujem kako mi devojke ne bi ukrale. A tvoj krevet? Šta nije u redu s njim? Šta nije u redu? To je kauč sa ćebetom. A gdje su jastuci? I zašto je ćebet toliko tanko? Odeća mi je topla. Sada je hladno, nećeš moći da izdržiš dugo sa tim ćebetom. Ali imam vodu. Zamenila sam mnoge stvari. Amelka, moramo nešto da ti kažemo. Da, Luna vara. Krši pravila challenge-a i uopšte ne manja stvari sa nama. Umjesto toga nam preti da će nam ugasiti internet ako joj ne damo vodu i ćebe. Jel to tačno? Samo sam se snašla na svoj način. Za narušavanje pravila smanjujem ti ocenu na 2 poena. Oho, to je najmanja ocena. Što znači da je Luna izbačena iz igre. Ne možete mene da izbacite. Imam najbolje mjesto. Baš zato se i nisi potrudila i izgubila. Užas, što će se sada desiti? Tvoje stvari će biti podeljene drugim učesnicama. Cool, ja uzimam konzolu. Konzola u kupatilu nije baš najbolja ideja. Dobro, bit ću u redu. Pažnja, sljedeća runda kreće. Runda 2. Svaka soba bi trebalo da ima punjač za telefon i odeću, počevši od sad. Sigurno ima nešto zanimljivo u ovoj kutiji. O, prašak za pranje odeće. Možda mogu to da dam Kitty. Ona će prati moju odeću za mene. Kitty! Šta? Je li imaš neku odeću za menjanje? Moram da proverim. Da, imam baš mnogo odeće ovdje. Samo što je uglavnom prljava. Ima malo praška. Ako ti ga dam, hoćeš li oprati odeću za mene? Okej. To je čista odjeća. Vreme je da pronađem punjač. Možda Alisa ima? Ove rukavice i kecelja bi bili super za razmenu odjeće.
Šteta pa su puni rupa. Zdravo, komšinice. Da nemaš možda još jedan punjač za telefon? Zdravo, imam. Uvek nosim jedan rezervni sa sobom. Pa možeš li da mi ga daš za ovaj challenge? Lako. Našla. Powerbank za punjenje. Jel to sve što imaš? Ne, imam još jedan. Po pravilima moram nešto ti dam za uzvrat, a želiš? Imaš li možda iglu i konac? Ne znam, provjerit ću. O, našla. Sada će Alisa moći da zašije svoju odeću. Da bih ispunila zadatak, moram da pronađem punjač. Amelka! Amelka, rekla si da možem uzeti Lunine stvari zato što je izgubila. Šta ti tačno treba? U kupatilu nema utičnica. Možeš li mi doneti produžni kabel da bih napunila telefon? To nije baš bezbedno. Da, pa šta? Živiš u WC-u. Ako se nakvase, može da te udari struja. Ništa se neće desiti, bit ću pažljiva. Dobro, doniću odmah. Izvoli. Hvala. Čekaj, uzmi i ovo. Baterijska lampa. Zatrebat će ti. Odlično, telefon će mi se napuniti. Desilo. Moram da saznam zašto je nestalo struje. Izgleda da je Amelka bila u pravu. Voda je nakvasila utičnice i desio se prekid. Moram što pre da popravim ovo. Druga runda je gotova. Sada ću vam proveriti sve. Zdravo. Jel ti imaš novu majicu? Da, to je nova odeća. Čista i oprana. Dobro, a kako stojiš sa strujom? Imam powerbank. Uz njegovu pomoć ne samo da mogu da napunim telefon, nego i stari tablet. Odlično, uradila si super posao. Kako je kod tebe? Odlično, uspjela sam da zašijem staru kecelju. To neće zameniti običnu odeću, ali će zaštititi odeću od fleka i prljavštine. Onda nam rezervna odeća neće trebati. Također imam i rukavice. Zar to nisu rukavice za rernu? Također imam i powerbank, tako da neće imati problema sa punjenjem telefona. Ali kecelja umjesto odeće nije baš ono što sam očekivala. Dobiješ 7 od 10, ostaje samo da proverim kupatilo i da vidim ko će izgubiti. Hej, ima li koga? Malo štedim struju. Da pogodim. Kratak spoj zbog vode. Aha, bila si u pravu. Stvarno je krenulo po zlu. Namokrila sam utičnice. Ne možeš ovako da nastaviš. Čekaj, rešila sam drugi zadatak. Pogledaj sveže oprana odeća. Ali ne možeš da živiš 24 sata bez svetla. Imam lampu. Izvini, ali dobila si 5 poena. I to samo zbog odeće. Jasno, znači izgubila sam. I vreme je za finale. Ostala su još dva takmičara, Alisa i Dijana. Kuhinja protiv ostave ispod stepenica. Ostao vam je još jedan posljednji zadatak, da napravite udoban dom. Lako je napraviti kuhinju udobnom. Stavit ću sveće. A ja moram baš da se potrudim oko ormarića. Na kraju ću naravno doći da proverim i da proglasim pobednika. Finalna runda. Alisa, potreban mi je bokal, možeš li da mi ga daš? Zašto tako odjednom? O tome nisi mislila ranije. Imala sam više protivnika, ali sada smo samo ostale nas dve. Ako se slažeš, daću ti ovo. Vaza sa cvećem. Baš mi je to falilo za udobnu kuhinju. Pa, jel se slažeš? Dobro, uzmi bokal. Nadam se da će se Amelki svidjeti moj dom. Vreme je isteklo. Vreme je za ocenjivanje. Baš na vreme. Upravo sam završila. Hajde, sedi. Imam utisak kao da sam u restoranu. Zar nije udobno? Pa iskreno, udobnost sam zamišljala baš drugačije. Kako? Kao dom, sa kakaom, slatkišima. Ovaj restoran je mnogo udobniji. A da, umalo da zaboravim. Mislim da ću ići. Čekaj, šta sa dezertom? Moram da proverim kako je Dijana uradila svoj zadatak. Čekaj, ali dezert? Pa dobro, više za mene. Uđi, sedi, uskoro počinje film. Harry Potter, obožavam ga. Topao čaj sa medom. Želiš li kolačiće? Naravno, baš je udobno ovde.
Nemam prostora koliko je Alisa, ali potrudila sam se. Manja soba je mnogo udobnija i od velike. Drago mi je da ti se sviđa. Vreme je da donesem odluku. Bila sam u obe sobe i odlučila sam da je najudobnija... Dijanina soba! Da, pobedila sam! Bila sam ubeđena da ću ja pobediti. Ti si uradila super posao. I si zadatak shvatila pogrešno. Kako? Kuhinja koja izgleda kao restoran za dejt. Ili biznis sastanak. To nije udobno. Sada razumem da su sastanci opterećujući. Čak ponekad i strašni. A Dijana je u sobi imala toplo ćebe. Kakao, kolačiće i porodičan film. Jako udobno. I također lepe svetiljke. Zabavno je kada se u sobi opuštaš sa prijateljima. A evo i tvoje nagrade. Hvala, nadam se da si publici svidela moja soba. A ja se nadam da im se svideo video. Molim vas, lajkujte video, subscribeujte se na kanal da nas podržite. I ćao, ćao!